ajde, okej. Okay. Evo, ispuci se na meni. Šta? Reci sve kaj te žulja. A jel? Da. A ne mreš ti to podnijet, da. Ne mreš podnijet da alfa mužijak, onak, nije toliko sposoban kao cura iz Zagreba. Misliš, ti si sposobnija od mene? Evo, reci, sve kaj te boli. Ispucaj. Neću, nije mi fora. A zato kad sam te prokljuvala. Ti si neka cura što se baš voli hvaliti. Ne priznaj. Što je bio najsretniji da si ti uspio spasiti kamion, a? To bi te učinilo više muškim. Ma ne fali mene muškosti ni ovako. No, mada. Možda vidiš. A možda počnem vrištati. Aha, malo odgušta.